Koliko je to? 139.000. 39! Šta je ovo danas nešto? Jepinoćane. 39.000. 139.000. Da. Ja nisam dobro čuo. 139? 139.000. 139? Da. Za ovo? Za to. A meni penzija 639. Znači ja mogu 5 korpi da kupim. Pa nije tako skupo. 139. Da, evo, izvolite račun. Dodat ću i linki da ponesem se obraduje. 100 sam vam dao. 50. A 50, jel da? Onda još 50, to je 100, 110, 120, koliko rekao ste? 139. 139, evo, da. 130. Još 9000. Još 9, evo, vi meni 1000. Hvala, 139.000. A kažu, najjeftinija korpa u Beogradu. Kaže, jeftinija korpa u Beogradu nego u Njujorku i u Parizu.